Pre godinu dana, znači Vuk tada ima 10 godina, sad ima 11. Vraćamo se s treninga, on sedi iza mene. Tata, Dušan i ja smo gledali Porniće. Ja kažem... Gdje sam ja tu? Ja kažem, dobro Vujo. Kaže, tata, znaš kako je... Znaš ti šta oni rade sve tamo? Ja kažem, pa znam Vujo, znam odlično šta rade. Ali tata, meni se to jako svidilo. Rekao, Vujo, to je normalno. I ja sam volio da gledam Porniće. To je svaki muškarac normalan, voli da gleda Porniće. I žena. I žena, da. Babe najviše. Jer konta hoće li si kad uzi. Hoće li se venčati na kraju. Slušao, posle par dana, on meni opet kaže, tata, rekao, molim uče, jedva čekam da počnem da... Oh, shit.